Gradsko veće Niša usvojilo je predlog da proda akciju u AIK banci i takvo rešenje uputili odbornicima Skupštine grada na usvajanje. Prema predlogu gradskog veća, svoje akcije u AIK banci prodaće i gradska stambena agencija. Grad i gradska stambena agencija posjeduju po 25.600 običnih akcija, čije je ukupna vrednost prema sadašnjoj ceni tih hartija od vrednosti na berzi oko 82 miliona dinara. U situaciji kada dugujemo samo jednom prevozniku preko 300 miliona, verujte mi da nemam puno dilema oko toga kako možda bude potrošen taj novac. U ovom trenutku imamo i nekoliko dospelih rata za kredite, mislim da sam i prošli put govorio o tome, od gotovo 100 miliona, tako da suma koja bi ušla po ovom osnovu u grad, u gradsku kasu, ima puno načina da bude potrošena izmirivanjem pre svega ranije nastalih obaveza. Gradonačelnik Niša Zoran Perišić i njegov pomoćnik Radan Ilić rekli su da je sada dobar trenutak za prodaju akcija, jer MK Grupa kupuje hartije od vrednosti AIK banke i očekuje se da, kako je najavljeno, postane većinski vlasnik te banke. Procenjuje se da bi posle toga interesovanje bilo znatno manje, pa bi i vrednost akcija opala. Akcije koje postoje, čiji je vlasnik grad, koje nikakve gotove prihode, čuli ste, nije donosio gradu, treba staviti na tržište, samo se sada ovde radi o proceni koji je to moment i koji je to trenutak kada takve akcije treba staviti na tržište. Znači, danas smo iz AIK banke dobili istu informaciju, znači da je ova cena poslednjih dve godine najviša cena. Novosadska kompanija Sunoco, deo MK Grupe, zajedno sa povezanim licima sada ima 37,91% vlasništva u AIK banci, što znači da namerava da preuzme preostalih 62,09% akcija, objavljeno je na sajtu Beogradske berze. Kompanija Sunoco dobila je od Narodne banke Srbije prethodnu saglasnost za sticanje većeg udela u vlasništvu nad AIK bankom iz Niša.